Upravo sam primio drugu dozu vakcine, odnosno revakcinu, i zaista želim da pozovem sve Piroćance da iskoriste priliku da prime vakcinu. Vakcina je jedna civilizacijska tekovina, da ne pravimo famu oko toga. Vakcina je nastala još u 18. veku i mnoge zarazne bolesti su sprečene zbog vakcinacije i ljudska vrsta, da tako kažem, je pretrpila mnogo manje gubitke zbog imunizacije. Ova nova počast je zahvatila čitav svet od prošle godine. Na svu sreću, brzo je nastala vakcina protiv COVID-a. Na svu sreću, Srbija je među najuspešnijim u regionu, pa i u svetu što se tiče imunizacije ljudi. Bez ikakvih problema možete da dođete do vakcine. U mnogim drugim zemljama se bukvalno nadaju, bore da prime neku od vakcina. Mi možemo da biramo, imamo neki švedski 100 vakcina, i kineska, i Pfizerova, i ruska. I ja pozivam ljude, Piroćance pre svega, da dođu do bazena gde su vakcinalni punktevi i da iskoriste svoje pravo i da zaštite i sebe i okolinu. Mi imamo negde oko 38% već vakcinisanih punoletnih građana Pirota, što je dobar procenat, ali želimo da dođemo do kolektivnog imuniteta, zato nam treba još neki procenat. Ja se zahvaljujem ljudima iz lokalne samouprave, gde su pre svega Milena i Bojan, koji koordinišu ovim poslom, Domu zdravlja, i svim ovim divnim radnicima koji uporno, strpljivo, brižno, čitavih ovih nekoliko meseci rade posao, kao što vidite, u savršenoj organizaciji, redu, nema gužvi, svi su i dalje ljubazni, ovo ništa ne boli. Dakle, ljudi, iskoristite priliku i vakcinišite se. Kažem ponovo, mi smo jedna od retkih zemalja koja ima priliku da da svojim građanima vakcinu, da nema čekanja, nema više zakazivanja, možete da dođete i bez zakazivanja, širimo punkteve, i što se tiče naseljenih mesta, tamo gde postoji interesovanje većeg broja ljudi, mogu da nas kontaktiraju, da dođe ekipa i da se ljudi vakcinišu. Dakle, jedina pravi način, sredstvo borbe protiv ove počasti jeste vakcina. Vakcina je lični izbor, zato mi apelujemo na ljude da se vakcinišu, da budu svesni značaja. Kada sam se sada ja vakcinisao, ja sam zaštitio i moju decu, koja su maloletna ili čak i neki su punoletni, imam troje dece. Dakle, zaštitio sam ih. Tako svi moramo da se ponašamo odgovorno, a naravno vlada pronalazi načine da stimuliše ljude da prime vakcine. Zbog toga su ti punktevi u tržnim centrima, zbog toga i novčana nadoknada. Neki poslodavci čak nalaze načina da stimulišu, nikoga ne možemo da primoramo, ali možemo da stimulišemo, i ovo javno obraćanje je takođe neka vrsta stimulacije ljudi da dođu. Kada vide da su neki ljudi poput predsednika Srbije, pa evo i poput mene kao gradonačelnika, vakcinisali, nadamo se da će se i oni ohrabriti da se takođe vakcinišu.